Koliko imaš godina? 8,5. 8,5 godina. Jesi li prvi put sada na sekciji gitare? Ne. Nisi? Već ideš u muzičku školu? Da. Koliko već? Pa jednu godinu, sve godine sam krenula. Kako ti se čini gitara? Da li je težak instrument za savladavanje? Pa... malo jeste. Šta si do sada naučila ovde? Ovde... Amol, emol i etor. I cedor. Hoćeš li moći da odsviraš neku pesmu? Da.